Рыба Занчичи. Пепа и Джордж иду на обалу с собаком и деком прасетом. Пепа и Джордж воле обалу. О, где настал песок? Нема песка на овој плажи, Пепа. Нема песка? Ali hteli smo da pravimo kule od peska. Pepa i Džordž vole da prave kule od peska. Stani malo, Džordž, nemoj da se uzrujavaš. Postoji mnogo stvari koje možemo da radimo na kamenoj plaži. Kao, na primer? Kada se more povuče, između kamenja ostanu mali bazeni, puni vode. Oni se zovu kameni bazenčići. U svakom kamenom bazenčiću nađe se nešto posebno što je more ostavilo za sobom. Vidim nešto sjajno. To je novčić. Wow. Možda je to gusarsko blago. Hajde da napravimo zbirku stvari koje pronađemo. Da, stavljat ćemo ih u Džordžovu kofu. Kakvo nas iznenađenje čeka u ovom bazenu? U ovom nema ničeg posebnog. Uvek ima nečega, Pepa. Pogledaj izbliza. Ima nečega. Da, to je rak. Rak je uštinuo deka praseta za prst. Ne valja li, gospodin rak? Vidi, Džordž, gospodin rak ide u stranu. Džordž je imitirao raka. I Pepa želi da bude rak. Mi smo ne valjali rakovi. Štip, štip, štip. Štip, štip, štip. Pomoć! Dva ne valjala raka pokušavaju da me uštinu. Štip, štip. Mi smo ne valjali rakovi. Štip, štip, štip. Štiš, ne valjali rakovi. Vratite se u vaše kamene bazenčiće. Da. Hajde da pregledamo još kamenih bazenčića. Šta vidite? Morska školjka. Čuješ li more u njoj? Kako to misliš? Ako staviš školjku na uho, čućeš more. Wow! Čujem more. Volim ovu morsku školjku. Džordže, možeš li da nađeš morsku školjku? Školjka! To nije školjka! Pepa je u pravu, to nije školjka! Džordž je pronašao fosil! Šta je to fosil? Fosil je ostatak životinje koja je živela veoma davno u vreme dinosaurusa. Dinosaurus! Kameni bazenčići su baš zabavni. Jesu, zabavni su nama. Ali ne i ovoj ribici. Ribici? Gde je? Jadna ribica, zarobljena je. Ribica kaže da želi da se vrati nazad u more. Možda možeš da uzmeš svoju kofu da je spaseš? Da! Pepa pomoću svoje kofe spasava ribicu. Ne brini, gospođice ribice, uskoro se vraća svojim drugarima. Doviđenja, da ribice. Ćao, čao. Baš volim kamene bazenčiće.